Poslednja sednica Gradske skupštine u ovoj godini počela je minutom ćutanja za dve žrtve nesreće kod Sopotskog Hana posle iskliznuća četiri cisterne. Odbornicima i građanima pre početka sednice se obratio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je govorio o događajima posle curenja amonijaka iz cisterne i aktivnostima koje su preduzimane svakodnevno od nedelje popodne. Vanredna situacija biće ukinuta kada se vagoni uklone sa šina, rekao je Vasić, i dodao da se grad dobro organizovao u ovoj situaciji, a nabavljeni su u kratkom roku uređaj za merenje amonijaka u vazduhu. Prema posljednjim informacijama Ministarstva i Agencije za zaštitu životne sredine, prisustvo amonijaka u vazduhu je mnogo ispod graničnih vrednosti. U onoj situaciji kad sam rekao i dim i magla i vremenski uslovi i mrak, sve se nekako desilo kao u teoriji na pruzi koja je vrlo blizu reke, koja je neposredno uz autoput, gde je neposredno i alternativni put za snabdevanje naših sela. Nedelja, noć, hemijski incident na pruzi. Znači, bukvalno, teorijski nacrtano najteža moguća situacija. I ljudi su, dakle, morali da dođu do mesta za bezbednog mesta, da se tu presvuku, da dođu do mesta događaja, da ispitaju to neko vreme, pola sata, sat, da se vrate, da se dekontaminiraju, pa tek onda oni da daju nama pravovremene i prave informacije. Znači, iskliznule su cisterne 11, 12, 13 i 14, od ukupno 20, iz 13. curi. Od 15 sati uspostavljen je saobraćaj na autoputu od Niša do Dimitrovgrada. Ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Goran Vesić donao je rešenje o uspostavljanju saobraćaja jer su se stekli uslovi za ponovno uspostavljanje saobraćaja i da ljudski životi nisu ugroženi. Ovi vagoni od 15 do 20 će se lokomotivom pomeriti ka železničkoj stanici Pirot, izvršiti popravku tih šina. Kad sklone ove četiri, to će biti sledeći krizni moment i potencijalna opasnost. Nadam se da do nikakvih problema neće doći, ali to je potencijalna opasnost. Dizanje cisterne broj 13 naročito na taj vučni voz. Tu ćemo morati da prekinemo ponovo saobraćaj na autoputu, na alternativnom putu i eventualno čak da evakuišemo ljude u određenom prečniku koji nam budu rekli 500 metara, kilometar, koliko god. Posle obraćanja gradonačelnika reagovao je šef odborničke grupe Najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović, zatraživši pauzu u redovnoj i sazivanje vanredne sednice u roku od 20 minuta na osnovu poslovnika sa jednom tačkom dnevnog reda zbog aktuelne situacije. Mi smo ovim je želeli da sazovemo vanrednu hitnu sednicu Skupštine grada gde bi svi odbornici imali pravo da pitaju ono što ih interesuje, naravno u funkciji informisanja građana, i da svi odbornici daju svoje predloge kako bi se naredni period, koji dalje nije bez opasnosti, što lakše prebrodio, naravno uz maksimalnu bezbednost svih građana. Zahtev odbornika doktora Žarka Todorovića da prekinemo ovu sednicu i za 20 minuta organizujem vanrednu sednicu je po meni smešan. A zašto? Zato što incident se dogodio u nedelju uveče. Sazivanje ovakve sednice, čak i u tom trenutku sednice Skupštine grada, bilo bi totalno, znači, ne neprimereno, nego bi bilo nepotrebno. Zato što, da podsjetim javno kolegu Žarka Todorovića, da Skupština formira štab za vanredne situacije upravo iz ovakvih razloga, da štab za vanredne situacije ima 16 članova. Odbornici su usvojili ostavku odbornika Grupe građana Najbolje za Pirot Miljana Stojanovića. Umesto njega mandat je dobila Miljana Đorđević. Dakle, odbornik Miljan Stojanović je imenovan, odnosno izabran za predsednika Saveta mesne zajednice Topli Do i automatski bio u sukobu interesa. Odmah nakon toga on je podneo ostavku. Ovde u odborničkim klupama imamo mnogo odbornika koji su u sličnim sukobu interesa, kao i mnogobrojni direktori javnih preduzeća. Mi smo o tome mnogo, mnogo puta govorili. Tako da ih ovom prilikom pozivamo da svi oni daju ostavke na jednu od funkcija i poštuju zakon o Agenciji za sprečavanje korupcije.
Na sednici Gradske skupštine odbornici su usvojili programe poslovanja javnih preduzeća sa cenovnicima usluga, programe ustanova kulture, preškolske ustanove Čika Jova Zmaj, sportskog centra i organizacija. Odbornici su potvrdili novu ekonomsku cenu programa vaspitanja i obrazovanja po detetu u preškolskoj ustanovi. Usvojen je program korišćenja sredstava ostvarenih od naknade za korišćenje šuma i šumskog zemljišta na teritoriji Pirota za iduću godinu, a usvojen je i plan rada štaba za vanredne situacije za 2023. godinu. Tu su i dodate neke tačke oko izmene statuta, nekih izmena odluka o parkiralištima, o cenama parkiranja, znači za motorna i priključna vozila na uređenim i obeleženim ovim gradskim parkiralištima, tako da nije to drastično povećanje cena. Na sednici je usvojen i predlog Komisije za dodelu gradskih priznanja i nagrada 28. decembar da se posthumno dodeli priznanje zaslužni građanin Pirota književniku Slobodanu Đuniću, rođenom u Temskoj.